Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Nove cipele. Pepa i George su se igrali u dvorištu. Pepa, gde su ti cipele? O, izgubila sam ih. Sigurna sam da možemo da ih pronađemo. Možda da ih potražimo u dvorištu. Da! Svi traže Pepine cipele. Mama Prase ih traži u cveću. Pepine cipele nisu tamo. O! Tata Prase ih traži u kolicima. Pepine cipele nisu tamo. Pepa i George ih traže u saksijama. Pepine cipele nisu ni tamo. Svuda smo gledali, ali ne možemo da ih nađemo. Pepine cipele su izgubljene. Sada nemam šta da obujem. Jadna Pepa. Cipele su ti onako bile stare. Kupit ćemo ti nove. Mogu li nove cipele da budu crvene, mama? Naravno da mogu. George, imat ću nove crvene cipele. Mama Prase i Pepa se nalaze u gospođe Zekinoj prodavnici cipela. Zdravo, gospođo Zeka. Zdravo, mama Prase. Htele bismo da kupimo nove cipele za Pepu. Crvene cipele. Sigurna sam da ćemo naći neke lepe cipele, Pepa. Crvene. Molim vas. Crvene, naravno. Wow. Nove crvene cipele. George i tata Prase igraju dame. Svaka čast, George. Tata. Vidi moje nove crvene cipele. Crvene su. Stvarno jesu crvene. Mama, da li se tebi sviđaju moje nove cipele? Da, Pepa, u njima izgledaš veoma lepo. George, da li se tebi sviđaju nove cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Meni se moje nove cipele toliko sviđaju da neću da ih izuvam. Vreme je za kupanje. Pepa želi da bude obuvena čak i dok se kupa. Pepa je u pidžami, ali na nogama još uvek ima svoje nove cipele. Pepa želi da nosi svoje nove cipele čak i u krevetu. Pepa, da li si sigurna da ne želiš da se izuješ? Ne želim više da izuvam moje nove cipele. U redu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Kiša je padala celu noć i sada je dvorište veoma mokro. Mama Prase nosi svoje čizme. Tata Prase nosi svoje čizme. George nosi svoje čizme. Pepa još uvek nosi svoje nove crvene cipele. George će se igrati u mokroj travi. O Bože! Pepa voli da se igra u mokroj travi, ali ne želi da pokvasi nove cipele. Ne mogu da se igram u mokroj travi, George. George voli da skače po blatnjavim baricama. I Pepa voli da skače po baricama, ali ne želi da isprlja nove cipele. Mama i tata vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Gde ide Pepa? Pepa obuva svoje čizme. Ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš svoje čizme.